Ovde imamo tu negde oko 7 hektara imamo ovde, tu šta šume, šta te kelivade i to imamo. Ali to je, brate, nema, navalilo, nema što kažu, ne možeš da se odbraniš nikako uopšte. Neka što ti pusti iz toku, nego ti pravi još štetu, ti pokvari, kvari ti žicu, kida ti žicu, nema. Sva šta radi?